šta, kako to izgleda, šta radim. Ja sam bila student engleskog jezika, ovdje sam još bila u gimnaziji i najbolji, znate, za engleski, ovo sve. Onda sam našla jedan snimak ovoga i napravila sam sama tekst. Prosto sam izmislila ovu Anđelinu i tako to je nekako moj znak od uvek. I ostalo za sada. Sad smo imali taj veliki koncert u Sava centru i mislim bilo je sjajno i drago mi je da je opet Anđelina, kao da je prvi put pevam. Sve kažu da je publika bila oduševljena, da su svi tapšali, da je to bilo... Evo i ovo su mi sad na kraju, ovo što smo, vidjet ćete, odgovarali bukvalno i orkestar i publika zajedno sa nama. Zajedno ste pevali. Ovo će sada da bude. Dobro je posle Moskve da ste i Beograd ponovo ustala, ali i posle Rusije, ali tako nekako ste vi više vezani bili za, u jedno vreme za te predele, a sada ponovo prosto jedan comeback i Radmila Karaklajić. Da kažem, ja nastupam onako bez lažne skromnosti, ja nastupam i dan danas na svetskim scenama. U Njujorku sam bila pre nekoliko meseci, imala sam 3 koncerta u sali Millennium i idem na velike festivale, uvek u Moskvi kad je nešto svečano me pozovu. Tako da evo sad ovih dana opet treba da idem na jedan veliki koncert u Moskvi. Bila sam i na proslavi 50 godina filmskih umetnika Rusije. Ipak, na kom jeziku najviše volite da pevate? Pa i sad da kažem na engleskom. Ja sam počela sa džezom, sa orkestrom Raka Kosmanića kao student. Počela sam pevam džez, u to vreme to mi baš nisu mnogo dozvoljavali, tako da sam morala sve da prevodim. A doslije, pošto sam ja u stvari filolog, engleski, ruski i ostali jezice. Koliko ih govorite? Govorim dobro 3, a ostale je malo. A pevate na više? Pevam na više, to nije problem. A da vas pitam nešto, pošto kad nam je bila gospođa Olivera Katarina, ona je rekla da još uvek želi jedan veliki solistički koncert u Beogradu. Da li vi razmišljate o tome? Ne. Zato što, znate, ja sam potpuno svesna da su druga vremena i da naša publika sada drugačije razmišlja, druge se stvari serviraju. Možda baš zbog toga? Pa znate što, ovaj koncert koji smo imali u Sava centru, ja se nisam morila uopšte. Onda je bolje da nastupate. Ali... Prosto da ne bi dali više prostora onima koji to ne zaslužuju. Znate kako, ja nikad nisam nikog zvala. I to je moja možda i greška. Ja idem tamo gde me pozivaju, hvala Bogu da me još napolje jako mnogo pozivaju. Vrlo rado bi nastupala i ovde, ali ne želim ni malo da ja budem ta koja će to da gura. Dakle, Radmila Karaklajić je gošća jutarnjeg programa, osoba koja je unela potpuno nešto novo i mogu da kažem revolucionarno u žensko pevanje. Gospođa koja i danas nastupa na scenama Njujorka, Moskve u studiju jutarnjeg programa, ovoga jutra peva šta? Pa znate kako, ja sam mislila baš zato što je jutarnji program, što želim svima da budu veseli i raspoloženi i nekako da sve ovo što nas nalazi da nekako prevaziđemo, da da malo optimizma. Išla bi jednom starom pesmicom, zove se Taka Taka, eto to je u stvari uvek moje srce tako kad treba da nastupam, kad god treba se sretnem s vašom publikom, ja imam jednu strašnu odgovornost i uvek mi srce samo taka, taka, taka. Izvolite, da čujemo kako to lupa. Izvolite, gospođa Karaklajić. Da li je ljubav to kad srce ludo tebe traži? Da li je ljubav to kad svaki dan o srci draži? Srce te zove moje, a ono neće da laže. Tebe kad vidim, dragi, tad samo kuca sve jače. A sve što sam htjela reći, nek srce kaže ti sada. Glavu nasloni ovde, te ono kuca i čućeš tada. Reci sad, kad je to ljubav što mi daješ? Dođi bliže, jer moje ruke te traže. Srce da čujem tvoje, a ono neće da laže. Da li me voliš, dragi, nek srce tvoje mi kaže.
Da li je ljubav to kad srce ludo tebe traži? Da li je ljubav to kad svaki danom sve si draži? Srce te zove moje, on neće da laže. Tebe kad vidim dragi, tad samo kuca sve jače. Taka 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 ta, taka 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 ta, taka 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 ta, taka ta. Evo aplauz za Radmilu Karaklajić i prave vrednosti koje nikada ne prolaze. Mnogo vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Želimo vam mnogo uspeha, dođite nam opet sa tih raznih turneja, ali budite prisutni i tu u vašem gradu. Prosto želimo da vas čujemo i na mnogim mestima u Beogradu. Predlažem da sada svi zajedno pogledamo raport našeg dežurnog reportera. Idemo brzo na Adu Ciganliju, jer vas kazaljke nas već upozoravaju da smo pri samom kraju emisije. Taka, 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 taka. Taka, taka.